Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Narode moj, katastrofa je na pomolu. Pre nego što počnem sa videom, ako niste, molim vas da me zapratite, to će pomoći u mom daljem radu i da vam predstavim sve ove goruće probleme od Novaka Đokovića, od napada raznoraznih do mogućnosti čak i trećega udara. Razumete šta se radi tamo na istoku, da ne kažem nešto drugo zbog ovoga moga posla s kojim se ja bavim. Narode, sve ono se obistinilo što sam ja predviđao pre par dana, pred jedno, šta ja znam, nedelju dana. Sve se obistinilo. I pogledajte vi šta se sad radi. Sad će ići čoveče na Supreme Court, to je znači Vrhovni sud. Novak Đoković je u velikom problemu, tenis je u velikom problemu. Ovo nije samo napad na tenis. Ovo nije napad samo na tenis. Ovo je napad na zdrav razum, kao ono što sam ja pričao ranije. Ljudi, oprostite mi što sam se ovako malo uzrujao, ali ovo vidite, valjda ste normalni i ima ljudi koji ga ne vole. Evo sad, ljudi su mi slali poruke, oni se mole Bogu da oni njega deportuju. Ok, ja razumem ljude, možete da ga ne volite iz razno raznih razloga, razumete? Ali ovo je napad, ja vama to ne mogu da objasnim. Ovo je napad na zdrav razum. Razumete? Ja sam veliki ljubitelj tenisa, kao i vi što ste, verujem. Ali ovo je, ne znam, ja nemam reči sad trenutno. Nemam reči trenutno da vam objasnim koliko me je ovo zabolelo. Razumete? Cele sad novine bruje, vratit će Đokovića nazad, vratit će ovo, vratit će ono, ne znam šta da vam kažem. Ja sam veliki, što se kaže, supporter, kako bi se to prevelo na naš jezik, podržavam tenis, podržavam fudbal, podržavam golf, volim da gledam golf recimo, onoga Tigera, razumete? Volim košarku, basketbol, razumeš, NBA liga, American, znači, ljudi moji, volim Australiju, ali ne razumem da su se oni mogli ovoliko okomiti na njega. Ja to stvarno ne razumem. Zbog čega? Zbog pišljivog tenisa. Pa ovo je njima reklama bila, čoveče, dolaze vrhunski čovek da igra tenis, Nadal, Federer, ne znam ni sve ko je tamo. Razumete, mogli su da se bore lavovski, da se bore, da promovišu Australiju, razumete, nego oni sad napadaju Đokovića. Samo zato što nije, znate već šta. Ne znam narode, ali nažalost ja sam davao samo 1% šanse da će Đoković ostati u Australiji i kao što vidite on ima 0,01% šanse sad da ostane u Australiji. Njegovi advokati, ja ne znam kako će se oni boriti. Verovatno oni imaju više normalnog saznanja nego mi što čitamo po novinama i šta ja znam. Možda će on njega da dobije na sudu, možda će on uspjeti da traži od Australije nekakvu odštetu. Ali narode moj, Đokoviću izgleda ne gine pritvor. Razumete? A znate šta to znači? Pritvor za jednu legendu, da ga stavljaš u lance i kaveze i okove. Razumete? Ja to ne mogu da svarim. Moj metabolizam to ne može da stvari. Da oni njega sad hoće da uhapse i da ga stave u pritvor. Pa narode moj, ljudi moji, pa na što je ovaj svet došao? Tenis je u velikom problemu. Tenis je u velikom problemu trenutno. Ali to još nikome nije jasno. Možete vi da ne volite Đokovića, to vama niko ne brani da ga ne volite. Razumete? Ali morate da priznate da je Đoković bio jedan veliki humanista. Narode, završavam ovaj video.
Vidimo se u daljnjim nastavcima, ne znam šta će se izdešavati, vidimo se u svakom slučaju. Molim vas još jednom, ako niste, zapratite me, da me podržite, bez obzira voleli vi mene ili ne, razumete, nikoga nisam uvredio, ne dozvoljavam na mom kanalu da me neko vređa. Znači, ako me budete vređali, obrisat ću vaš komentar. Pozdravljam sve dobre ljude ovoga sveta. Volim vas i zapratite me još jednom ako možete, to vam ništa ne znači tamo da kliknete na ono dugmence i vidimo se. Ćao.